Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan najnoviji mini podcast. Danas sa mnom Goran Ćurko, dobrodošao, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala, bolje vas našao. Evo imamo prilike, mi smo inače preko sat vremena pričali na Merkur X Tip kanalu, sjajan podcast smo uradili, imate u opisu link ka tom podcastu, pogledajte o čemu smo mi preko sat vremena pričali. A sada malo da se bacimo na najnovija dešavanja. Srbija je dobila grupu za svetsko prvenstvo, ti kao bivši golman nekako najviše verovatno pratiš i golmane, pa ajmo malo da se osvrnemo na taj deo reprezentacije Srbije. Ko je prvi golman reprezentacije Srbije trenutno? Prvi golman reprezentacije Srbije je trenutno Rajković. Rajković, dobro, to znamo. Da li je s pravom? Sigurno da je s pravom, brani u jednoj ozbiljnoj ligi, tamo je standard golman. Što se mene tiče, bio je učesnik osvajanja svjetskog kupa sa mladom omladinskom reprezentacijom. Jedne sjajne generacije. Moje lično mišljenje da Vanja Milinković-Savić se ozbiljno nameće i da trenutno, što se mog ličnog mišljenja tiče, zaslužuje bude prvi golman. Da, vidjeli smo da mu je Pixi dao priliku, mogu bi da je iskoristi, ali ajmo malo da krenemo od toga kada pričamo šta je potrebno golmanu. Vidimo da Pixi ne insistira toliko da određeni igrači igraju u svojim klubovima, imamo Pavlovića, imamo Nastasića koji nažalost još neki igrači ne igraju u klubu, međutim kada je golman u pitanju ne samo da je bitno da se brani, nego recimo ja sam stalno kao argument kada je Marko Dmitrović počinjao da dobio priliku u našoj reprezentaciji govorio, on dobija priliku da brani šuteve, tada je Neymar još bio u Barceloni. Absolutno. Koliko je bitno protiv koga igraš? Pa jako je bitno, ali prvo i osnovno je bitno kako igra tvoja ekipa. Naravno, što se takmičeš u jačoj ligi, imaš kvalitetnije utekmice, kvalitetnije šuteve koje golman treba da brani, ali je jako bitno to kako igra tvoja ekipa. Koji su zahtevi trenera, selektora, u ovom slučaju Pixijevi. Trenutno kako Pixi, koliko ja vidim, zahteve koje ima, tim zahtevima najviše može da odgovori Vanja Milinković-Savić. Ajmo konkretno, koji su to zahtevi? Šta je to najbitnije? Šta Pixi očekuje od golmana na utakmici? Gledajući utakmicu protiv Mađara na kojoj je branio Vanja Milinković-Savić, mi nismo potrošili, uslovno rečeno, po znacima navode, nismo ni potrošili ni loptu sa nekim ispucavanjem dugačkih lopti neke. Ta lopta je bila sigurna u razmeni kroz golmana Vanju Milinkovića, gde on jako to kvalitetno radio, tako da smo na jedan veoma lagan način ulazili u igru, osvajali prostor i ugrožavali protivnika. Tako da mislim da je i sa druge strane sve nešto, svi neki šutevi koji su bili upućeni u okvir naše gola, on je to na jedan veoma delovalo je veoma lagan način zaustavio. Jasno. Što se tiče Dmitrovića, nekako, ja mislim da sam i u nekih prethodna dva klipa i rekao da on više nije drugi golman reprezentacije, jednostavno Vanja Milinković-Savić je tu. Da li Dmitrović može da se vrati? Prelazak u Sivilju mu očito nije prijao. Pa to je ono što u životu odluke koje donosimo. Kaže ljudi, ne možemo i ovce i novce. On se odlučio za ozbiljan klub, gde u startu znao da dolazi, da ne bude, da kažem, u prednosti. Jasno. Na njemu je da nastavi da radi, trenira se, bori, čeka svoju šansu. On je kvalitetan golman, ja to mogu kažem zato što sam imao prilike da ga treniram, isto kao i Vanju Milinkovića Savića. I ja mogu kažem sve najbolje o golmanima koji su trenutno u konkurenciji za prvog golmana reprezentacije Srbije. Da. U neformalnom razgovoru smo se malo dotakli i Mileta Svilara, Ilića iz Belgije. Belgije, da. Ja ne mogu da izgovorim taj klub. To je Kjort... Tako nešto. Javik ili tako nešto. Korsvih, evo, pa dobio pomoć i meni teško da prelovi. On je bio igrač meseca jednog, drugog, trećeg meseca. On je, mislim da je proglašen najbolji golmana Belgije na polusezoni. Da. I stvarno brani fenomenalno. Imam prilike da pogledam i da vidim te neke highlightsove njegove i mislim da brani fenomenalno. Da.
ako saberemo, evo spomenuli smo četiri golmana, dodamo petog Mileta Svilara, pa mi toliko u proteklih 20 godina nismo imali golmana. Ako se setimo, Jevrić je bio jedno vreme, ako se ne varam, kod Ilije Petkovića, solidan, Stojke je, ajde da kažemo, bio tu negde, ok, sada bukvalno na ovom nivou, na ovom nivou davno, davno nisu imali golmane takve. Da. Kao ovi. Ali ima jedna druga stvar. Mi nemamo ni jednog golmana iz Srbije koji brani u našoj ligi. To da. Ni blizu. Da. Da. Baš se niko ne nameće trenutno. Pa ne, svi su otišli do duše. Svi su otišli skoro... relativno rano su otišli sa relativno malo golo. Da ne govorimo, Vanja Milinković je otišao sa 17-18 godine. Marković je otišao sa 21-2. Mile Svilar je ono, da li je igrao? Odrastao u Belgiji. Nije, nije. Odrastao je rođen u Belgiji. Odrastao u Belgiji. Marko Dmitrović isto. No, odbačen iz fudbalskog kluba Crvena zvezda preko Mađarske, preko Engleske, neke druge, treće lige, je uspeo sebi da napravi jednu zavidnu karijeru. Jasno, jasno. Ali generalno mi nemamo golmana iz Srbije koji možda konkuriše. Slažem se. Slažem. Dolazimo od toga da mi ne verujemo našim golmanima ovde. Da, prevrano odlazi. Jasno. Pa ne dobiješ šansu. Dobio šansu da brane. Marko Mitrović nije dobio. Vanja Milinković je branio u Vojvodini zato što ima ugovor sa Manchesterom i po ugovoru ima da za odbranjenu utakmicu klub dobija još određene novčane sredstva. Se razumemo, on je zaslužio svojim kvalitetom da brani i bez toga. Dokazao je sad, jasno. E sad mi, jedan Real Madrid koji svake godine ima obvezu da bude prvak Evrope, kad je Casillas počeo da brani sa 17 godina je stao na goj i branio očajno prvu godinu i Real Madrid ga istrpi pa dobio vrhunskog golmana. Na duge staze. Jedan Milan Donnarumu sa 16 godina stavi na go. Kad ćemo mi da stavimo mladog golmana? Da. Pa setimo se, ja se sećam dobro i ovaj Courtois kad je došao, tada je bio Italijan na golu Chelsea, gotovo neprikosnoven, sklonili su ga, dali su mladom prednost. Apsolutno, i nije izgledao sjajno, ili ne jasno. Znam, mislim, Van der Sar je isto trebao puno da mu je trebalo vremena, ali je bio neprikosnoven u nekom delu svom, ali mi jednostavno jako imamo malo hrabrosti da stavimo mladog golmana. Jasno. Vidjet ćemo da li će se nešto promeniti u budućnosti. Za kraj, šta očekuješ od reprezentacije Srbije na svetskom prvenstvu? Iskreno budem, Vlada ovako, gledajući sa strane, mislim da Vlada je jedna jako dobra atmosfera među igračima. Kvalitet posjedujemo. Mislim da je Pixi pravi čovjek na pravom mestu i mislim da je to jako lepo namestio i složio. Očekujem siguran prolaz u drugi krug, pa je posle sve moguće. Jasno. I prvi golman je Vanja Milinković Savić. Ništa, hvala puno na izvojenom vremenu. Hvala tebi. Pozdrav. Pozdrav.